Kako bi građani bili bezbedni na kupalištima, kvalitet vode proverava se često na Tisi, peskari i bazenu. Voda se kontroliše znači u pogledu bakteriološke i fizičko-hemijske ispravnosti i to bakteriološke pregled se radi jedan put do dva puta nedeljno, a fizičko-hemijski jednom u dve nedelje. Do sada su praktično u sezoni kupanja urađene analize vode sa peskara i kupališta Tisa i do sada su svi uzorci bili tog najmanje zahtevnog, umerene klase kvaliteta, što omogućava kupanje i rekreaciju građana. Što se tiče vode bazena, ona se radi svake nedelje jedan put i do sada su svi uzorci bili bakteriološki ispravni. Kvalitet vode može da se promeni zbog vremenskih uslova u određenoj meri, ali ukoliko ima više ljudi na kupalištu od predviđenog dozvoljenog broja. Postoje dnevne 24-časne varijacije i sezonske varijacije, na to takođe utiče sem meteoroloških prilika i broj i kapacitet kupališta, broj kupača i o tome se mora voditi računa jer kvalitet vode u bakteriološkom i tom fizičko-hemijskom smislu samo je jedna od karika u tom zdravstvenom bezbednom lancu. Takođe veoma je bitno da se sprovode mere lične i kolektivne higijene, što znači obavezno tuširanje pre i posle izlaska iz vode, zatim zaštita od infracrvenog i ultravioletnog zračenja, bezbednost u smislu dispozicije otpadnih materija, zatim obezbeđivanje zdravstveno bezbedne vode za piće na kupalištu, bezbedne hrane i sl. A ukoliko slučajno neki uzorak ne bude ispravan, šta se vam dešava, kakva je procedura? Procedura je znači da se obaveštava vlasnik, odnosno naš klijent u ovom slučaju predstavnici grada Zrenjina, opštinske uprave, a takođe i predstavnici sanitarne inspekcije. Zavod za javno zdravlje Zrenjanin vrši redovno analize i objavljuje rezultate na svom sajtu. Na takav način, u bilo kom trenutku, možete da proverite kvalitet vode na kupalištima. U principu, najveći broj uzoraka je znači bakteriološki ispravan u skladu s propisima, ponekad bude nešto povećan broj bakterija, što ne znači da je odmah to u smislu zdravstvene bezbednosti zabrinjavajuće, ali potrebno je sprovesti neke mere zaštite i praktično do sada nismo imali neke do pre par 3-4 godine kada je bilo u smislu zagađenja fekalnim bakterijama, indikator fekalnog zagađenja, to je bilo, od tada nije bilo nekih značajnih rizika po zdravlje. Neke analize još potrebno raditi koje ne radi zavod, a to su analize u smislu postojanja nekih bioloških pokazatelja koji mogu da utiču na kvalitet vode, znači neke cijanobakterije i tako dalje, virusi u vodi koji mogu da budu izazivači oboljenja i sl. Uživajte u letnjem periodu i pridržavajte se saveta stručnih lica. Čuvajte vodu u kojoj se kupate na kupalištima jer niste sami.